Naravno, i mogu da primetim da od kada ste se vi vratili, kao i gospodin Tumbaković i Momčilo Vukutić, da je ta energija mnogo pozitivnija nego što je bila ranije u klubu. Ja ne znam kako je bilo. Mi smo samo trudili se da vratimo onaj duh Partizana koji je bio tu dok smo mi bili tu kao igrači, kasnije kao treneri. Mislim da to nije ništa novo i ništa loše. Bilo je toga i ja verujem i pre mene ovde, samo što eto malo su ljudi zaboravili, malo je to bilo zapušteno. Malo pre smo spomenuli golmane. Vladimir Stojković iz opravdanih razloga nije branio na revanšu u Beogradu. Da li će putovati na Maltu i da li je on u stvari prvi golman koji je planiran za... Pa jeste, Vlada Stojković je imao tu stvarno porodičnu tragediju gde je on branio utakmicu, nije znao šta se dogodilo. Vlada Stojković ostaje naš prvi golman i ja koristim ovu priliku danas i njemu rođendan. Čestitam rođendan i Vlada Stojković je momak koji ima našu punu podršku da se vrati na mesto prvog golmana reprezentacije Srbije i ja se nadam da će on uz kvalitetan rad koji svakako pored Darka Belovića ima da će uspeti da se vrati. Ono što je aktuelna priča poslednjih nekoliko dana, da Stefan Babović odlazi iz Humske u Hamburg, mate to pre pitanje za gospodina Tumbakovića nego za vas. Pa dobro, ovi stari ljudi gledaju ovaj jutarnji program, oni će vjerojatno čuti o čemu mi pričamo ovde, ali stvarno to su sve neke informacije koje ne dolaze do mene. Jer kod nas je tačno zna ko šta radi i samo one ozbiljne informacije gospodin Tumbaković mi prosleđuje. Ima tu poziv, ima svega, međutim nije to ništa ozbiljno. Onog trenutka kada to bude nešto ozbiljno, ja sam rekao, prve razgovore koje smo obavljali sa igračima, Stefan Babović je bio jedan od momaka koji je u planovima da ide u inostranstvo. I ja sam rekao, i to je moj stav lični, da ja nemam moralno pravo nikoga da sprečavam ukoliko on želi da ode napolje i da zaradi, a pruža mu se prilika da zaradi dosta novca i za svoju familiju i za buduće generacije. I mislim da je Stefan zaslužio ukoliko se pruži prilika, a znam njegovo razmišljenje da Stefan želi da ode samo u veći klub od Partizana i ja se nadam da će ga oni naći. Kada pričamo o Stefanu Baboviću, na posljednjem meču ispraćen je zvižducima. Svedoci smo toga da kada neko od naših sportista napravi dobar rezultat, mi ga kujemo u zvezde, naročito su za to krivi mediji, kako pisani, tako i elektronski, ali čim se napravi neki propust, onda dolazi upravo do toga, do negativne reakcije. Koliko to može da ostavi posledicu na, ipak su to mladi ljudi, koliko to može da ostavi posledicu na njih, jer smo svedoci isto šta se desilo u prethodnoj polusezoni sa Lazarom Markovićem, prosto tu su bile cifre, pričalo se dosta o njemu, a onda se desio neki, da kažemo, pad u igri, bar su to tako navijači i ljubitelji kluba videli. Navijači Partizana su, mogu da kažem, nemilosrdni. Oni uvek žele najbolje od svojih ljubimaca i s jedne strane mogu da ih razumiju. S druge strane, isto tako oni moraju da shvate da fudbal nije PlayStation, ne mogu se tu igrači setupovati na 10 sve i da to sve bude idealno, da igraju bez greške. Ono što je sigurno, to je da i Stefan, i Lazar, čak i Neca koji je imao problema ranije sa navijačima zbog nekih svojih postupaka, Šćepa isto tako. Oni su jaki momci i oni su sve to, da kažem, preživjeli i doživjeli na svoj neki način i to nije ostavilo nikakvih posljedica po njih i mislim da će oni nastaviti da igraju onako kako bi naši navijači hteli i siguran sam u to. A to, da li su oni zviždali Stefanu, pa Bože moj, sledeću utakmicu ćemo aplaudirati kad bude dao 2 gola, tako da je to je naš život, to tako ide. I moram samo za kraj da se vratim na priču o vašim pravilima o kojima ste pisao, koje ste propisali, da li ih se igrači drže i da li ih poštuju? Pa to pravila su tu da se poštuju, mislim da ima tu nekih stvari. Neko bi možda rekao pravila su tu i da se krši. Pa dobro sad, ima tu one optimiste i pesimiste, ja sam uvijek bio optimista. Nije to ništa specijalno, to su neke normalne stvari, tipa mora na vreme da se dođe na posao, jeli? Ne može ova emisija da čeka sad do 10 sati da se Jovana probudi, nego mora da krene onda
u šem, isto tako naš trening mora da krene onda kada je za to predviđeno. Ne ide da se telefonira za vreme ručka, ne ide da se telefonira u autobusu pred utakmicu, tu igrači treba da budu maksimalno koncentrisani na ono što ih čeka. U redu je da se ujutro igrači kad dođu u sportski centar jave onim ljudima koji rade tamo na centru, počeš od onog portira pa sve do onih gospođa dole koje nam pomažu da sad taj centar bude tako lep kao što jeste. Mislim da su to neke normalne stvari i mi ništa ne radimo što nije to nikakva neka gvozdena disciplina. A sad to što oni plaćaju, to ide u njihovu zajedničku kasicu, pa onda oni to potroše kao što su potrošili sad na freestyleru. Ovo je besplatna reklama za freestylere. Uz moju dozvolu, tako da ljudi koji vode račun o tome ne moraju da se kriju, dao sam im dozvolu da se provedu posle ove prve utakmice, jer stvarno su bili pod velikim psihološkim pritiskom i nadam se da su napunili baterije i da ćemo sad, a ja ću se truditi da napunim kasicu da bi mogli i protiv postajala da slavim. Sad sam upravo htela da vam postavim pitanje da li vi plaćate kaznu ukoliko prekršite neku... Pa plaćam, ali ja ne grešim. Šef je uvijek u pravu, tako da ja ne grešim.